izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan! Hvala našoj Danici, a hvala i Bojanu na ovom izuzetno iskrenom razgovoru. A nama se u studiju pridružio naš prvi gost. Zajedno sa svojim bratom je izazvao veliku medijsku pažnju od kada su se pojavili na muzičkoj sceni. Jedno vreme se je povukao iz medija, ali je nastavio da se bavi muzikom. O svojoj karijeri, o tome zašto se povukao i mnogim drugim temama, govorimo danas sa Nenadom Jovanovićem Blizancem. Dobro nam došao. Bolje vas našao. Hvala ti puno što si izdvojio svoje vreme i došao danas u Blic dan. Prvo da te pitamo kako si. Pa evo, hvala Bogu, odlično. Odlično. Super. Da li ti se dopala ova naša najava? Nekako možda smo te i uveli u prvo pitanje, gde si ti? Sve ovo vreme zapravo. Pa najava je bila super, znači najava je bila tačna. Tačna, to je to da, nismo ništa pogrešili. Najavi tako i jeste bilo, znači bavio sam se, prvo smo pevali kao Blizanci, pa sam se onda bavio produkcijom, povukli se, da kažem, sa te javne scene, bavili se komponovanjem i muzičkom produkcijom, pa se opet vratili, tako da to je bio taj neki put. Ali sad smo samo pojedinačno, pojedinačno Peđa, pojedinačno ja. Zašto se desio taj moment da te nije bilo u medijima? Ajde, Peđa se možda i malo pojavljivo, ti baš čini mi se da nisi imao tu želju. Pa dobro, to je, vidiš, to je upravo tako. Ja nešto nisam imao želju neko vreme, pa sam je posle opet dobio. Ali sam bio u tom nekom fazonu da ono, nisam imao neke ambicije da budem zvezda ili popularan pevač, nego sam više imao ambicije da budem kompozitor i tekstopisac, da se ostvarim na tom polju. I ostvario sam se u neku ruku, napisao sam dosta pesama za svoje kolege koji su onako veliki hitovi i verovatno sam se onda zasitio i rekao, ajde da se vratim ja opet na pevanje ili tako nešto. Dobar se pomalo, sve to umetnost, pa kada se da. Sve to, nekako isti posao, možemo tako da nazovemo. Pa nije isti, ali... Ali slična neka možda umetnost, slično, ideš istim putem. Slično, sličan put. Tako. Šta je lakše, biti onako na sceni i pevati ili stvarati muziku? Vidiš, to je dobro pitanje, nisam o tome ni razmišljao. Zavisi kako za koga. Nekad je, i zavisi kako kad. Nekad je na sceni super, a nekad kad ti baš i ne ide sve kako treba, kad si umoran, kad te glas ne sluša, i onda te stvari utiču i na tvoje raspoloženje, a ti moraš biti raspoložen, onda ti treba malo više onako da se skoncentrišeš, malo više energije da to odradiš, onda nije toliko lagano, uglavnom jeste lagano. E sad, kad je komponovanje u pitanju, i to je relativna stvar, nekad stvarno iskomponiš nešto jako brzo i jako kvalitetno, a nekad se malo mučiš, nemam pravi odgovor na to pitanje. Ja sam našao informaciju da ste vi 2004. godine izdali prvi album, je li tako, kao Blizanc. I kakva te sećanja vežu za te početke? Pozitivna sećanja. Uglavnom, mi smo se uvek bavili, i Peđa i ja, poslom koji volimo. I to nam je, ceo naš život je bila muzika. Mi smo opredelili, mi smo i studirali muziku i ceo život naš je muzika. Tako da, kad smo snimili taj prvi album, to je bio neki... Tada smo razmišljali kao vrhunac našeg bavljanja muzikom, međutim, to je bio tek početak našeg bavljanja, ajde da kažem, u nekom javnom tom segmentu, ali svakako smo se lepo osjećali i imamo lepe uspomene. Jeste možda negde imali u glavi da ćete biti toliko popularni? Ili je to prosto došlo onako samo od sebe? Pa evo, ja ni dan danas nešto sebe ne doživljavam kao nešto mnogo popularnog. Ja tek smatram da ta popularnost, velika popularnost tek će da dođe, tek sledi. Mada smo bili popularni kao Blizanci, jako smo bili popularni, svi su znali tada ko su Blizanci i dan danas to ljudi znaju. I snimili smo dva albuma za Grand, imali smo jako, jako lepih pesama i mi smo od početka snimili ozbiljnije pesme, ali su nekako te koje su neozbiljne prošle, kao što je recimo Lucky, to je najveći hit od Blizanaca, ona je onako malo šaljiva pesma i ona je najbolje prošla jer su nas ljudi tako malo i doživljavali kao atrakciju više nego kao sa neke pevače koji će neke ozbiljne poruke u pesmama da imaju i to. To je tako bilo na početku. Kada ste se pojavili, stvarno ste bili baš onako primećeni
čim ste se pojavili i kasnije kako se razvijela ta popularnost, čini mi se da su vas ljudi baš volili. Kako je izgledalo kada vas dvojica, recimo, prošetate onako ulicom? Pa uglavnom, prepoznavali su nas dosta. Ono. Evo i blizanci. Onda jedno vreme, sećam se, klinci idu za nama i pevaju Laki, Laki, je. I ovaj, bili smo popularni, stvarno, ljudi su nas uvek često prepoznavali na ulici i želeli da slikaju s nama. E, samo što to nama nije bilo ništa spektakularno. Mi smo uvek, nama je uvek tu nešto nedostajalo. Pošto smo snimali te ozbiljne pesme, mi smo hteli nekako drugačije da budemo shvaćeni. E, tek sad ovo što radimo, sad snimamo, sad smo malo i, naravno, stariji, zreliji i smatram da neko ko želi da kroz pesmu neku poruku kaže ili nešto ozbiljnije, malo da peva neke ozbiljnije tekstove, mora ipak malo i ozbiljnije da izgleda. A mi smo izgledali tada baš bukvalno kao klinci, mada i nismo bili klinci, ali smo imali taj baby face. I onda su nas ljudi doživljavali mnogo, mnogo u stvari da smo mlađi nego što jesmo. To je dobra stvar. Pa to je odlična bolje stvar. Bolje da izlaš mlađi nego da izlaš starije. Sada u mojim godinama je to odlična stvar. Da, bolje da izlaš mlađe uvek nekako. Svaka žena bi to poželjela. Da, tada smo mi imali, ne znam koliko smo imali, recimo 25 godina, izgledali smo kao da imamo 17. E, bukvalno je tako bilo. Dobro, ne, ja mislim i dalje da je to jedna onako prednost. Stvar. Ali kad pričamo kao o vama, kao o blizancima i to momentu kada ste zajedno radili, pevali, nastupali, a mi smo pomenuli danas i da je sinoć održano prvo polufinalno veče izbora za pesmu za Euroviziju. Da. Ja moram da napomenem da ste vas dvojica zapravo 2007. je li tako, ako ne grešim, nastupali na izboru za pesmu za Euroviziju. Nastupali smo više puta na izboru. Da, je li tad bilo Mambo, Džambo? Da, nastupali smo prvo sa pesmom Jednom pokidano, pa onda bilo Mambo Džambo Serbijano i ne znam da li smo još jednom nastupali, ne mogu da se setim. Nisam našla za posle toga informaciju. Puta, onda dva puta, to što, minimum smo dva puta nastupali, da. Kako te sećanja vežu sada za taj nastup? Pa, evo, možemo da vidimo neki deo sada. Se malo podsjetimo. Pa da ti kažem nešto, mladost, ludost. I recimo sad ja kad to gledam, prosto se zapitam što nam je ovo trebalo, znaš. Ali u tom periodu, kad smo mi to radili, nama je to izgledalo kao nešto što je skroz primereno takmičenju za Beoviziju, to jest za Euroviziju, jer su na Euroviziju uglavnom bile te neke nebulozne pesme. Ono. I mi smo napravili jednu ovako... Ja sam napravio muziku, Marina je napisala tekst. I mi smo se čak i dobro plasirali na Beoviziju s ovom pesmom. Ali je to više bio kao neki kabare da. I nešto što ja, recimo, danas nikad ne bi pevao. Ali eto, tada u tom periodu je... Ja bih otpevao danas, na primjer, ovakvu, ovu pesmu, baš ovu, pa, na nekom nastupu, možda. Pa ne bih otpevao, mislim, ne bih, ovu pesmu nam nikad niko nije tražio ni na kakvom nastupu. Stvarno, ja bih naručila. Pa, ja sigurno ne bih znao da je otpevam, jer... Kako sam je otpeo, tad odmah sam i zaboravio. Tako si i zaboravio. A kako je bilo nastupati na tadašnjoj Beoviziji? Je li bilo stresno, je li bila velika odgovornost? Pa bilo je u svakom slučaju jako zanimljivo iskustvo. E sad uvek imate neke treme, uvek imate nekog stresa. Nekad više, nekad manje. Mi smo se trudili da uvežbamo sve što treba i sve. Mada nismo neki igrači, ovdje smo se kao malo trudili kao nešto i da odigramo neku koreografiju i to sve. Ali, snašli ste se. Pa nije to, mi smo to dobro odradili, znaš, sad. Ja recimo sad u ovom svom nekom razmišljanju i u ovim mojim godinama ne bih nikad snimio ovakvu pesmu. Opet kažem, tada mladost, ludost, tada je to nama bilo okej. I svi... Mislim, sad si za nešto ozbiljnije. Da, pa dobro, znaš kako, mnogi pevači u svojim karijerima imaju neke ovakve izlete. Znači, ovo je jedna od onih pesama koju ne voliš. Ne volim, ja lično ne volim ovu pesmu. I tada kad smo napisali, ja sam komponovao muziku, ali kad je Marina napisala tekst, tada isto mi se nije dopao taj tekst, kako je ovo tekst. Međutim, Marina se ubeđivala da je to super. I tu su mi, ono, kad si mlad i kad još uvijek nisi siguran u nešto i dođe ti neko ko je stvarno napravio milion pesama, milion hitova i kaže nešto, ti mu onda nekako povereš, znaš. Međutim, danas
Da se isključivo vodim svojim nekim osjećajima. Ako ja osjećam da je to dobro, onda je to za mene dobro. A ako čim imam neki osjećaj, ne moram ni da ga objašnjavam, da to nije to, samo kažem ništa od toga. To nije za mene. Tada sam ja imao osjećaj, recimo za ovaj tekst, da mi je, kad je napisao, kaže Marina, šta je ovo, mislim, ne sviđa mi se. Kažem, ne, ti ne znaš šta je super, to je odlično. I nekako nas ubediše, rekao, ajde, možda mi ne znamo šta znam. Ali je publika dobro reagovala? Pazi, nije, neki su dobro reagovali, neki baš i nisu. Neki su se pitali šta peva i ova dvojica, znaš, ono, šta je ovo? Znaš kako kažu, da je mnogo bolje i izazvati možda i negativnu reakciju, nego izazvati nikakvu možda reakciju. Možda je to tačno. Znaš? Možda je to tačno. Možda je to tačno. Ali ja se nešto trudim da uglavnom izazovem pozitivne reakcije, znaš. To ako se neka negativna reakcija desi, onako, iz bez veze, nenamerno, onda okej. Okay. Ali ja se trudim da ne izazovem negativne reakcije. Trudim se, recimo, trenutno svoju karijeru jako ozbiljno, jako sam ozbiljno shvatio i jako ozbiljno radim na njoj i sve pesme koje ovaj pravim, gledam da su pesme kojih neću sutra da kažeš, ovu ne volim. Ovo ne bi snimio za kojih nikad. Neću da kažem da ovo mi nije trebalo. Znaš. Trenutno se, ne trenutno, nego u posljednjih par godina ako sam krenuo malo ozbiljnije da radim na svojoj karijeri, ja sam pišem svoje tekstove, sam komponujem svoje melodije, uglavnom sam radim aranžmane i sve to gledam da bude nešto na što ću ja sutra budem ponosan. Jel si ispratio možda kada, ajde još malo da pričamo o Euroviziji, sinoćno polufinalno prove? Pa nisam sinoć, sam radio. Čuo sam par pesama onako na medijama, na socijalnim mrežama. Ne znam, recimo meni je pesma od Breskvice jako lepa pesma. Da, smatram da je ona super. I ovo što sam čuo, danas sam čuo snimak, čuo sam sa njenog nastupa jedan deo, čini mi se da je jako lepo i otpevala i ona mi je onako super mijenjena pesma. Jel bi se možda ponovo prijavio na ovo takmičenje? Pa nisam o tome razmišljao. Ovo je put sa nekom svojom pesmom? Mislim da ne bih. Nešto ja nisam nikad voleo ta takmičenja. Recimo, za mene i za brata misle da smo mi se takmičili u Zvezdama Granda. Mnogi ljudi, ja ne znam zašto to. Mi se nikad nismo takmičili u Zvezdama Granda. Mi smo bili deo produkcije Zvezda Granda u početku, zajedno sa Žikom Jakšićem. I tu smo bili u pozadini neko ko je radio na toj produkciji u smislu tih matrica i u smislu produkcije pevača. Ali mi smo se nikad takmičili. Sad ne znam iz kog razloga ljudi misle. I nisam neki fan tih takmičenja više. To što smo se prijavljivali pre što smo bili na Beoviziji, to nam je tada bilo okej. Okay. Ali sada iz moje neke trenutne perspektive ne bih to više radio. Ja se sada više fokusiram da sam svojim nekim, da kažem, svojom energijom gradim svoju karijeru i svojim pesmama i kvalitetom i jako mi dobro ide, moram da se pohvalim. Ja sam počeo pre jedno 3 godine da izbacujem pesme onako uz klavir na YouTube, jer meni te pesme nešto stalno dolaze. Ja pišem tekstove, komponujem i to mi je nešto prirodno. I onda kad ih već tako imam u glavi i kad sam ih već negde zapisao, onda daj da ih odsviram na klavir, da ih stavim na svoj YouTube kanal, nek stoji. Pa sad tu će ljudi neki kojima se sviđa i oni će to da slušaju. Međutim, to je počeo sve više i više da se sluša. Jer sam ja objavio za godinu i po dana jedno 60 pesama. Uz klavir, onako. Pa sam onda krenuo da snimam pesme sa aranžmanima, pa da snimam i spotove i to je sve nekako prirodno krenulo i sve bolje i bolje mi ide. Tako da sad se ja fokusiram malo na to. Samo nek se nastavi tako. Samo nek ide ovim tempom. Evo, malo pre si pomenuo o tome, zapravo pomenuo si šta ljudi misle. Također su ljudi mislili da ste se vi rastali kao ti i tvoj brat, zbog nekih nesuglasica koje su bile među vama, ali je Peđa bio ovde kod nas i demantovao. Pa jeste, pitali su nas razni ljudi, jesmo li se posvađali i to, mi se nikad nismo posvađali. Sad, verovatno im je ono to, bili su blizanci, sad više nisu, ko zna zbog čega nisu, sigurno su se nešto posvađali, međutim nije to bilo tako. Mi smo izdali 2 albuma kao blizanci, posle toga smo radili
zajedno produkciju u našem studiju. Pa smo se onda oženili, pa svako svoj život. Je li to razlog zašto ste se povukli sa medijske scene pa u nekom trenutku? Nije to razlog. Razlog je bio što smo ja i on tada razmišljali nekako više o muzičkoj produkciji nego o nekoj našoj karijeri. To je bio više razlog. Čini mi se kad pričaš da nekako muziku doživljaš na drugačiji način, kao na neku vrstu umetnosti i slobode, bez neke obaveze da nešto moraš, da sad moraš da izbaciš hit, da... Je li to ume da malo stvara pritisak? Pa, ja... Mislim, to je sad malo onako... Ne znam kako sad to da kažem, ali prvenstveno gledam, kad pravim muziku, da ispoštujem sebe. I smatram da je to i najbolje, jer je to nešto najiskrenije. Imaš ljudi koji prave, bave se komercijalno i naravno i mi smo se bavili pre komercijala, sam napravio dosta pesama, namenski sam ih napravio da budu komercijalne i da budu hitovi. I mnogi od tih pesama jesu bili hitovi, kao što je recimo Nema te nema od Ace Pejovića, recimo Gaz do daske od Petra Mitića, tu sam komponovao muziku na tekst od Dejana Praščevića i imam dosta pesama koje sam pravio namenski da budu hitične pesme i da budu. A sad nešto, svi koji odu na moj kanal i koji poslušaju moje pesme na YouTube-u će vidjeti da tu ima masa nekih balada. Nekako sam više gledao, ispoštujem sebe. I to je nešto što su ljudi prepoznali kao jako iskreno i to je nešto što pored mene, što meni odgovara, odgovara i mnogim drugima. Znači, tako da smatram da nema toliko potrebe podilaziti, jer samim tim što podilaziš publici, nije garant da će to da uspe. Smatram da je bolje ispoštovati sebe i kad oni primete da je to stvarno iskreno, e onda ćeš možda da imaš više uspeha u svemu tim, svim tim pesmama i sa svojom karijerom, u svemu, ukoliko to nije nešto što je onako na silu ili morao sam sad da snimim ovakvu pesmu. Ništa se ne mora. Onako kako se osjećaš treba da radiš i to je po meni najbolje. Kako se ti sada osjećaš? Šta ćeš da raditi u nekom narednom periodu? Šta su planovi za neku skoriju budućnost? Pa evo, ja sad planiram da izbacim još jedno dve pesme u nekih narednih mjesec, dva. Zakazao sam termin za svoj prvi koncert u MTS dvorani 7. novembra. I eto, idem ka tome. Znači, spremam se. Lagano ću, još nisam počeo, ali treba da krenem ovih dana da uvežbavam bend i da osmislimo sve što se tiče tog mog koncerta i kompletne organizacije. I to je nešto u da kažem, narednih pola godine i na što ću ja se fokusiram. Ništa čuva i za Aleksandra i mene, ovako dva mesta, ako je to moguće. 7. novembar, zapamtio sam. I želimo ti da ti sve ide po planu tako kako si smislio za ovu narednu godinu. Hvala puno. Hvala ti što si bio naš gost. Ne znamo ko će pre da se zahvali uvek. To je uvek problematika. Vidimo se ponovo, sigurno. Hvala ti još jednom. A sinoć, kao što smo rekli, održano je prvo polufinale gde su se predstavili prvih 14 takmičara na pesmi za Euroviziju. A ekipa Blic Dana našla se na licu mesta, pa hajde da pogledamo kako je sve to izgledalo.